Dobar, dobar, dobar. Veliki pozdrav ljudi, evo nas ponovo na grafiti balkonu, nakon kratke pauze, ljetne, pošto sam bio na moru, nismo imali jedan vikend epizodu, morao sam se ja nekad okupat. Evo nas nazad s novom epizodom, novi gost, to je Buraz Fex ili Rekwan. Čus, šta ima? Dobar. Nek sam došao ja ovdje, koliko sam se nagledao ovi, sad sam ti htio ja na jato, veliki pozdrav ljudi. Čitao nije kontamo ću u gajguliti, ali nisam bio si brži. Ti imaš odjavu onda. To. Kakav si? Ma dobar, brate, malo poginuo od posla ovo zadnjih, ne znam ja, 15-20 dana, malo je havarija, baš radim 7 poslova jedno. Aha. Ma ja. Nisi... Dobro, bio sam na nekom odmoru, ali to je bilo malo. Bio sam, više sam bio na odmoru ono, da ispoštujem malo i firmu u koroni. Ajde, sad ću uzijeti, ono, naš, 15-ak dana, nije ni 10 dana možda. Ali iskoristio sam malo, pošto smo se ono vratili u crtanje, tad sam baš gario. Mislim, i ti si bio tu, tad smo crtali ono tripu sedmično. Dok upala mišića, a ne bude je deri. Fun times. Baš. Da, dobro, drugi dio posla, za one koji ne znaju, ti si... I prije vlasnik i osnivač Šatra. Jest. I sad si ponovo se vratio u biznis sa sprejevima. Pa jest, Montane jest. Black su konačno stigle ponovo u Sarajevo. Jest. I sad malo je drugačija varijanta, pa možeš malo pojasniti, braj. Pa u suštini, što kažeš to, ja to radim, pa negdje od 2002. 2003. znaš. Jel ono, u suštini mi, ta neka prva generacija, mi smo crtali sa smećem. I sad kad ti crtaš sa San Markom, s nekim, ono, režeš kapice, skalperom, ludila neka, obiđeš pola grada da nađeš, ono, tri nijanse slične. Onaj, vrlo brzo sam ja počeo kontakt da nađem nešto, da pokrenem, znaš. I ganjao sam, došao sam do, tad je to bio Aerosol Art. Mislim, ista je firma, isti je fazon. Nekad sam došao neki kontakt, a svi su njima pisali neke mailove, ali ja sam bio onako socijala, baš znao sam napisat baš socijalo. I onda se ja njima složio 300 stranica, neki, brate, to rat ovdje je gine. Bio rat. Svi mi pomrli, nema majke, oca, nikog nema, samo mi sprejevi trebaju. I, brate, stiže paket nakon 20 dana iz Njemačke, brate, poslali sve gaba. Naš, ono, neki prospekti, ovo, ono, doze, nešto, naš, i sad, ja sjebu, znaš. Čekaj, to je bilo ko sponzorstvo ili sponzorstvo? Nije, kao ono, ja ganjam da prodajem, znaš, oni poslali sad šta možeš naručiti, bili, imam u starim bukovima, ono, Aerosol Art, rezo i koliki su to bili, ba, to je meni bilo isto Bentley-a da su mi poslali, i onaj, tu je krenula priča, sad trebaš naručiti, ja bi ga, dat će mi, znaš, nije niko dobio, meni će dat, Njemci kao ono, radi, distribuciju. I ja, brate, šta sam ja dijete, mislim, koja je mogla biti 2001. godina, možda, ne znam, druga. Kaki, 10 milija moram naručiti, man. 10 milija, mogu kredit izići, mogu posuniti, nemam ništa, man. I hajde, ako u glavi je meni to nešto ću ja, skupit ću nekad, jebim u mater, znaš. Sad će kaći me godinu, dvije, neće nigdje pobjeći. I tako i bi 2003. sam ja u nekim opcijama, haslo, našao neke pare. I ja se opet javim. Govore ljudi, Buraz, dobili su Hrvati neki distribuciju za Jugoslaviju, čitav. Kakva bolan Jugoslavija, daj mi, mane, poginuo ja to nešto varijanco i nema džaba, nema opcije, na. I hajde, ja sam preko Hrvata, tu je neka firma u Hrvatskoj, veze nemaju, mislim, s grafitima, znaš, ono, stari, ne znam, neki ljudi koji imaju, nije ni obi da je to neka ultra giga firma, neka normalna firma koja radila boje lako i to, kao hajde. I onda sam ja preko njih, bio je dobar lik, neki iz Ljubuškog koji je s njima, on mi je nešto varijanco da mogu od njih uzeti, da im ne platim, nego ono kad prodam platim, znaš. I ja sam tu zadao i ustan, brate, znači iz Kinderija, deri, 2000 boja u kući. Stara mi je znala sve nijanse dođe, brate, kogod dođe da bi malaca, ono, stara im zna prodat, kamo li ja. I išlo je to, fakat, bruku, ono, vremena do negdje 2013. Onda je 2013. kad se ja nešto bio u nekoj krizi sa poslom i s nekim tim financijskim stvarima. Moj najbolji haver Gogo, koji je sad u Pragu, pozdrav za brata mog, on mi je rekao, ako te fura to, letu ti ja pare, znaš, da ću ti ja i eto, ono, otvori. I on mi je neku cifru dao, koja mi je bila dovoljna da napravim Šatro kakav je bio, bio si, mislim, 2013. 14. I mi smo tu napravili, pošto znaš, ne od sprejeva, mislim, ne može živjeti, to je
i kogod misli da može, moramo biti spred 14 maraka, znaš. Uh-huh. A ja to ne želim da radim, jer hoću da ispoštujem scenu da crtaju za neke, recimo, normalne pare, jebi ga. Mogu sam ja staviti 12 maraka, 10, 9,5, ali sam uvijek držao neku cijenu. No, ja. Da je približno, eto, nekim tim vani cijenama, neke pola marke skuplje, ne znam ja. Onaj, i zato smo znali, pošto ne može živjeti od tog, moraš imati neku djelatnost, jebi ga, znaš. I šta ćemo? Kontam kafić, nešto, znaš, ta neka opcija, napišem ja neki projekat. Shop, kafe, galeriji, šatro i isto, piši, brate, 100 stranica i poslao na par adresa, ono, znaš, ne vidim koje. Uvijek mi je opcija prva Montana, mislim. Uh-huh. Radio sam ja sa svim i nije što i prodajem, fakat, kogod, mislim, proba, vidit će ja. Šta je, jebi ga. Znaš, a iste su cijene od prilike, znaš, možda je jeftinija neka španska pola markija, realno ne vrijedi, znaš. Onaj, švabo, švabo. Švabo je baš švabo, fakat. A i tu sam se uvjerio da je švabo, švabo kad sam poslao te mailove. Uh-huh. Ja sam poslao na 10 strana mailove, svim firmama, bukvalno, da vidim ko će mi šta ponuditi, znaš. I mislim, zato sad imam takve kontakte, imam sa svima, fakat, dobre kontakte, ono, super su to likovi. Ali ta poslovnost njemačka je jednostavno svjetlosnu godinu ispred sviju, mislim. Ja sam čekao na odgovor na mail iz Španije 3 mjeseca. Znači, samo da mi odgovori na mail. I onda mi frajer odgovori, kaj je, znaš, ja idu iz Sarajeva. Jo, kontaž mi spala, dobar ti, kakaj idava. Ja mozak vamo ispalio, kontaž, aj da otvorim, a gori sve. Njemcima pravo bilo zajebano da nađem kontakt uopšte, ono, tu sam se najviše slomio, jer ono, nema naš info, nešto, kakav info, znaš, ono. Došao sam direktno do nekog frajera koji radi distribuciju i on mi u roku od 6 minuta odgovorio i kad je pročitao projekat, prvo mi je rekao, ti to ne možeš otvoriti, kontačka, ono, to je nemoguće, mi smo pokušali, kafić, boje, ne, naš, ma rekao, brate, ne znaš ti gdje ja živim, ba, samo ti meni reci, još mi dat, ako ja to napravim, hoću, kaj. I ja sam, brate, krenuo kako naš, ono, neke marifetluke i mi smo to otvorili i poslao mu ja slike, naš, ono, kad smo otvorili, ja mu poslao slike, on vidi konta, ono, naš, nemoguće. I kao nije problem, evo ti, ono, naruči, bile su neke cifretine, jebi ga, moraš naručiti 10 milja. Mm. I okej, okay, ja sam tako i računao i naručio, eto, tako je krenulo. Išlo je okej, okay, ali, brate, pošto je to kafana, ti samim tim, ako imaš u centru Sarajeva kafanu, to je inspekcija ti je svake sedmice, znači nebitno je li ti imaš sve uredno, mislim mi moramo Montane kucati ili uvoz, ne ja tu malverzacija što si uvezuo moraš otkucat, mislim, znaš. I hajde, mi smo to gonili godinu i pol, ali brate na kraju kad ti sabereš ti dao inspekciji 20 milja, znaš, mislim počeo sam ja generalno da se toliko ono, loše osjećam zbog kafane generalno, znaš, svi ti neki stvari koji idu uz kafanu, da. Ono, ne želim da držim kafanu u životu, mislim, nije mi to bila, niti mi je to ikad bio cilj. Mm-hmm. Bio mi je više ono, hajde da guramo malo da pokriva boje i onda kad to pređe neki period, da mi to sve prešaltamo da bude baš šop, znaš. Mm-hmm. Ali jebi ga, bi završilo je kako je završilo, ja sam to zatvorio, ono, batalio, mislim, nisam htio da se borim s vjetrenjačama, znaš, i prošlo je od toga, koliko, 7 godina, ja sam uvijek imao neki plan i sa Vladom iz Jerba Mala, pozdrav za brata, onaj, smo imali neki dogovor već 2 godine, ono, neka priča, hajde, mogu si ti kod mene staviti, ono, raditi taj dio, meni će dobro doći marketing, ti to svoje ganja i pozdrav, znaš. I, brate, kad je korona krenula, kad sam ja počeo crtati, kad sam prvi put morao nacrtati grafit kontač, ja skonto, ja ne mogu crtati s ovim, mislim, mogu da ne bude sad nešto elitizam, ali neću. Kontaž, neću da crtam, da ne nabrajam sad boje, neću da crtam sa smećem, mislim, ja trošim te pare, hoću da trošim na nešto što je dobro, jebija. I onda smo u vrlo kratkom nekom roku, tu, tad sam i s tobom pričao, ono, nešto, znaš, šta, kako, u vrlo kratkom roku sam ja dobio sve iste opcije, znaš, javio se tom iz šopa, u stvari iz fabrike u Montani, frajer mi za 5 minuta sve završio. Bukvalno mi je otvorio shop, isto oko da nikad nisam zatvorio, ono, rekao, aktivan je, naručuj, brate. Ono, uzeo neki kredit, nešto, kupili, naručili, stiglo vrlo brzo, ono, 5-10 dana, mislim, više je trajao taj neki proces, hoću, znaš, jel, generalno se to ne isplati, mislim, kogod misli da se isplati, ja volio da otvore svi, da vide šta je to, znaš, ali meni, ko meni se isplati, samo zato što ću ja crtat s tim bojama.
Znaš, jel, ja ću crtati s tim bojama, imat ću neku bolju cijenu. Mm. Ja ću za 2-3 godine to što sam uložio vratiti na sebi samo, znaš. Mm. Ono, i na STF-u i ne znam ja, znaš. A generalno, mislim, na cijeloj sceni vidi se, ono, kod tebe, evo, spominjao si, ono, i, dio, i crtaš, dio si pokrijeta tog cijeloj scene, mm. I vidi se da ti to ne radiš zapravo da bi se obogatio. Pa jest. I to je jako, mislim, i teško, ko što kažeš. A, pa ja, ali brate, jest, jest. Da, da bi ono, i ti imao kvalitetne spreve. Jest, meni je bitno, da. To uvijek bilo taj neki legacy, ono, generalno, šta će ostati za mene, znaš. Uh-huh. Mislim, i za tebe, i za bilo koga. I uvijek mi je to bilo bitno, mislim, i kad su djeca, kad smo mi bili, ne znam kakvom hajpu, i kad smo uzimali neke desetine hiljada maraka za poslove, kad smo crtali, kad nam dođu djeca na zid, mi smo uvijek, znaš, dođite, ono, ma. Daj da raste to, nek svi crtaju, znaš. Uh-huh. Nismo volili, ono, imaš, aj jebi ga, dođite, nek djete na zid, ja mrišem, dajem debiliš, neći ti, znaš, jebi ga, takvih ljudi ima, znaš, a meni je bitan, ta scena mi je bitna, mislim, ne samo ta, nego hip-hop i mm-hmm. generalno, ono, znaš, community neki, znaš, sad smo prošli od, ne znam, tamo 99. 2000. Yes. Gledali nas ko da smo na horsu, a ne, da smo reperi ili brajteri ili ne znam ja, znaš. A to sad, kad ti vidiš, sad ima 1000 ti nekih dječaka koji to furaju, to je sad mainstream, jebiga. Mm-hmm. Znaš, to što je hip-hop bio tad što smo mi izgledali ljudima kod debili, sad je to normalno, jebuti. Mm-hmm. Ne normalno, nego, ono, mainstream da. Pravi, jebiga, znaš. I ono, jebi ga, iza mene će ostat prije da sam bio normalan, nego da sam bio debil, stavio 10 maraka, boju, mogu se staviti, mislim. Sad kad je Vlado sa mnom te cijene, što ću govori, jes dobar ti kontaž, ba, ne možeš staviti te cijene kontaž, no. Govori, nema veze, ba, pusti, znam ja, šatro, znaš, mislim, znam, zato što je meni drugi cilj, nije mi cilj da uzmijem sad djetetu 10 maraka na boji, jebo me marka, ba, znaš. I kako je, evo sad, kako su došle Montana, ima par sedmica, kako je, jel ostalo šta robi? Baš satrali, stvarno sam se iznenadio, ono, nenormalno. Mislim, hajde ti si ono nešto video, ovo ono, došao si u šop, snimio. Svi su reklamirali. Jest, ali mislim, kad skontaš, mi smo, kako smo planirali, ono, ide hype, gori sve. Ja. Mi, brate, ništa smjeli nismo. Evo, Instagram sad otvori, znači, to je i paleta, brate, zadnja slika paleta stoji. Ne smijem ništa objaviti, znači, to je haos bio. Ti objavi story, mene 200 ljudi nazove, ej, možda šalješ li u Zimbabve, šalje, ide u Zimbabve, ultra wide. I brate, otišlo je pravo brzo, Tuzla, pozdrav za Tuzlu, vi ste najluđi, vi ste uzeli sve za ilegalu što imate. Nema ništa, ušao prvi dan, u Tuzlu sve otišlo. Ultra wide-ovi, brate, silveri, te neke stvari, ono, za ilegali, baš su prekucali, sjebao sam se. Nisam znao ova pojma, nisam imao ono, da ima to. Iskreno, i mene to malo iznenadilo. Pa, mene iznenadilo drama, mišlim. Misli, još ja ne znam, znam tebe, znam Komu, Kubu, ono, naš, Mireta, mm-hmm. Aortu, to je neke stari, nisam pratio jebiga, naš, no, ja. Olivera, da ne nabrajam sad, eto, ono, generalno ne znam puno tih novih jebiga. Mm. I pravo sam se iznenadio, majke. U Sarajevu sam isto frapirao, Dobrinja prekucala, mislim, Dobrinja najjača na svijetu. To. Došlo mi prvi dan, 50 raz Dobrinje pokupovali, ono. Iz kojih još mjesta van Sarajeva i Tuzle je bilo? Pa bilo je, brate, Oraš, Lukavac, Mostar, Banja Luka, ne znam jesam šta zaboravio, ono, najviše je Tuzla, ali eto, Oraš je Banja Luka i Mostar. Pa fino. Jes, Lukavac je danas nešto odšlo, ma ima, mislim, ono, naš, ima, okej. Okay. Ma, znači, ljudi. Jebi ga, imaš, naš, u Banja Luci imaš, Montane koji su 9,5 maraka. Mhm. Znaš, frajeru, na kraju isplatim se više naručiti kod mene, ako će njih, dvoje, troje se utali, to ono, no, naš, jebi ga, marka nije malo, naš, ni na 100 sprejeva, to je. A poštarne, ono, 9 maraka, koliko god da naručiš, nije neka pljačka, naš. Imao si i dodatne opreme, ono, markera, jesam, brate, i to me najviše sjebalo, jel, ja kad sam naručio, naš, imam pravo, limitiran budžet. Moram se ugajguliti u neku smiješnu cifru, mislim, nije smiješna cifra za mene, u narudžbi smiješna cifra 5-6 hiljada. Jer većinom ti trebaš naručiti 10-15 hiljada, to bilo ono kako treba. I sad, brate, prvo što sam ja 7 dana, znaš, sam tebi slao šta ću, kako ću, sad šalji Benji, šalji Đuđi. No, ne znam šta da naručim, ba, će li trebati ovog, neće li. I ja sam nekako, gajguli, ajde, ima svega markira, skvize, rast, mislim, mora biti graffiti shop. Mm-hmm. To, ako imaš negdje spray kup, to je graffiti shop, mislim. Sprejeve imaš i u Peniju i
u obiju, svuda grafiti shop je, brate, sve. Rukavice, kapice, bukovi, malo, torbe, znaš, stikeri, ono. Htio sam da ispoštujem prvo neku tu mlađu raju koja nije imala, znaš, taj alat. Recimo, mi smo svi imali tu opciju da kupimo. I recimo, bili i kad dođe, on ima 20 markira, on samo to treba napuniti, znaš. Ova djeca nemaju ništa. I ono, hajde radnji naručio, ali nisam puno, fakat. I prvi dan sve prodalo, znači, prvi dan ušao frajer, daj tintu, daj ovo, znaš, kupo je to, jebi ga 25 maraka, tinta, kontan, ko će dat ba za tintu, punit će, kreće, nekim tamo, nema pojma. Boga mi sve puklo, ono, baš sam sjebuo i sad, evo, sad radi narudžbu drugu i moram fokusirat pravo puno na taj, znaš, na taj dio. Ono, boje, okej, okay, boje su uvijek najbitnije i rad mene, i rad tebe, i rad sviju, ali moraš ispoštovat ljude koji ima, jebi ga, treba tu, znaš. I ultra wide mi je bio ono, uzeo dva paketa, tri, ono, znaš, hajde nek ima, ono, da se uslikamo. Daću Frenki, ono, na poklon koji vas na prošli put podijelio sve. Yeah. Došao u Tuzlu, ono, 2014, dao Kubi, dao tebi nešto, ono, više rat toga uzeo. Ma sad, brate, zove Fred, daj mi sedam. Čega ba sedam? Pa kaj ultra wide ova? Kontam prvo, zašta će ti ba, poneš kuću reći ti? Pol krim. Ja ba, nebo. I brate, otišlo i to, sve sad moram naručiti, ono, 20 paketa, toga ne bi nikad, mislim. Da me 2013 neko pitao, ja ih uzeo rad reklame, rad filma, ti snimi spot, uslika, znaš, znaš, baš se ono promijenilo, jel, očigledno je ljudima falilo, tad si imao svega, pa ono, ljudi, znaš, sad svima sve fali, jebi ga, znaš. Dobro, sad imamo više i para, jebi ga, mislim. Jest, mi... ja više nemam, ali imao sam. Imaće kaj polako. Imam spreve na teku, imam spreve na teku, jel. Dobro. Onaj, uglavnom, taj, mislim, prvo bih da sam je pitao za ovaj zadnji dio otvaranja. Tu mi je u suštini najviše Vlado Jerba Mala, on mi je fakat puno pomogao, jer mi je dao u suštini opciju da ja ne moram otvarati firmu, da ne moram ja blejat tamo, znaš, on ima sve uhodano i bukvalno mi je dao svoje sve, frajer, ja to drugačije ne bi sigurno, mislim, jer sam prošao ja sve te stvari, znam koliko se ne isplati. Onaj, dao mi je čovjek opciju da sve radim preko njega, da bukvalno nemam nikakve dodatne, ono. Znaš, mislim, ja radim sve oko boja opet, ali to mogu raditi iz kuće, mogu preko telefona, znaš, ne moram se peglat s otvaranjem firme koje je u Bosni, ono, ja, 16 godina. Brate. Ja sam zatvarao šatro godinu i pol i dao, ne znam, 10-15 hiljada maraka, samo da je zatvorim, znači, nakon bezi godinu. I to ja bio direktor, ja bio vlasnik, znaš, onaj, Gogo je, mislim, bio sa mnom suvlasnik. Ali, znaš, ja sam bio direktor odgovoran za sve i to i opet sam se toliko izjebuo da sam ono rekao nikad više to neću raditi. Ni za kakve pare, mislim, da ne znam, da mi garantuju da ću zarađivati 10 milija mjesečno. I onda mi je Vlado tu uletio, znaš, ja ću njega gurat marketing, pošto se on ne može nešto reklamirati, duhanski proizvodi, vamo tamo. Poklopile se neke priče, okej, okay, znaš. Za oni koji ne znaju, znači Jerba Mala se nalazi na Skenderiji, Plato Skenderija, tako? Jest, Plato Skenderija i tu je sad i šatro, tu je šatro i Jerba Mala, jest. Jest. Tako da, budem svima. Vidim tu neki cegar, šta je to? Pa ja, ovo smo zaboravili, to ti je rane. Ovo je neki... Mislim ima tu neki tvoji, ali poklon je ovo ostalo. Paket aranžman. Paket aranžman, to je nešto, ali čuva za vikenda moramo crtati. Sam ja, sam da zapali, ne? Ti zapale, ali to vadim. Da prokomentaršio malo, mislim, spominjao si ti sad, ono, kvalitet i sve to. Montane su fakat, ono, mislim, znači što je kvalitet boje, ono, vrhunski, ali onaj, količinski, što je, ono, to je, ono, bitna razlika između njih i, recimo, drugih sprejeva. Što, brate, s njom fakat možeš obojiti. Baš bruko. I onaj... A to je zato što ona stvarno dobro pokriva, znaš. Mislim, ima nje i više, očigledno. Mislim, kad uzmeš, testirao sam, ja jebi ga, neću da ofiram, znaš, ono, sad uzmem ba i ofarbam. Možeš vrlo lako testirat, uzmeš boju i farbaj, brate. I kad vidiš da jedne nestane ova farba još 10 minuta, mislim, to je strašno velika razlika. I pravo su reliable, znaš, nema kod njih začepljenja. Meni stoje od 2000... Bog zna koje, a ima im po 12-13 godina, znaš, ti nju kad uzmeš ona radi, nema priče, misli nikakve, znaš, ono, nema da ti stara boja nešto ko što se desi, ti postaviš dva mjeseca boju, uzmeš, brate, ne radi, začepi tri kapice, ona krema, izlazi nešto, na kraju nož izbuši i farbaj pozadnje, mislim,
I znaš, sve to dođe na kraju da ti u suštini na ovoj boji uštediš generalno. Znaš, imaš vruku ti jeftinije boje, ako je platiš 5,5, 6, 7 maraka. I onda skontaš, ja sam na Zetri farbao s nekim. Da si trebao dvije uzeti. Potrošio, brate, vidio je bili ja psujem tamo jebe mrtve. Kontaš došao na zid, bans, kad to, ja volko boja nosim, ponesem 50 prejeva. Sve što imam. Potrošio i kupio namjerno 4 crne za film. Brate, sve potrošio, nisam išlo grafit. Kontaš, je li moguće ovo? Znaš, s ovim, brate, dvije boje, ba, ozdrav, mislim, ne, priče, kontaš. Ima loši, mislim, ima loši nijansi, ono, žute, naranđaste, jebi ga. Žute, naranđaste su generalno svugdje loše. Možda da je lovu putrefio da je žuta, ono, baš, baš top. Ali eto, oni imaju druge neke probleme, UV rezistanca, izblijede, znaš, ali 97% oblekova je vrh, znaš. Ono, jebi ga. Sad spomenuo Bilija i Džuđu. STF se aktivirao. Pa fino ste se aktivirali, da pređemo sad na ovaj kreativni dio priče. Biznis smo završili, poklon je tu. Pa ono, otprilike isto neko vrijeme kako sam ja i kako je mnogo nas, eto ono, krenulo. I vi ste ovaj... Pa meni u suštini ste ti i Đuđa bili, ono, znaš, neka prekretnica. Imam ja uvijek u glavi, znaš, ja za sebe nikad nisam rekao da sam prestao, ono, nacrtam jednom godišnje, eto ja crtam, znaš. Zon je naš šeks, brat, ono, festival je ovdje, nacrtam neko smeće i eto ja nacrtu grafit. Ali to je jednom godišnje, znači, realno nije iscrtao. Ali ona, kad je ona korona bila, vamo tamo i vi ste negdje išli, ono, gdje ste išli u Maršalku. Ja sam došao s vama, hajde vi crtate, brate, ja sam, iza sjedim, one ptičice crkuću. Onaj spray se čuje, vi šuti, crte, ja se, evo sad sam se naježio, kontam, ba, kako ja ovo ne radim, viš sam retardiran. Vidim, smiruje me, dobro mi pravo, znaš, a još ni ne crta, nego vas gledam. I oči smo mi, manje ja 3 dana, ja sam pokupio, znaki, ja u kući imao 50 prejeva. I naziv, brate, isto tamo i čitav dan, brate, 8 sati, sad to peglo, nacu to nešta bez je, ali reku, nema meni povratka, ovo je ono što mi je falilo. Čitav život, mislim, ti neki 5, 6, 7 godina. Jer sam baš napravio dugu pauzu i ni valjda sam zaboravio koliko je to meni bitno u životu, znaš. To je meni ono neki baš apaurin, ispostavilo se nenormalan. Sve stresa što se nakupi, znači ja sad ne mogu zamisliti da ne idem crtat za vikend. Nebitno, padaju granate, neki što ima, brate, neki oni kota, hvala Bogu, natkriveno. Crtaš, brate, ljepota, ništa, znači, baš mi je ono falilo i ne vjerujem da će to sad prestati, mislim. Pa, mislim, slično je, ja sam, mislim, vjerujem da svi ti, ono, u onim, ajmo reći, prvim godinama gledao na grafite kao neku vrst takmičenja. Ja, malo i sa sobom, i sa drugim, i sve nekako. Bilo je naš competition, ali sad, ovo drugo proljeće, da ga kažem, već toga recimo uopće nema i sve je nekako ono, terapija, brate, lagano. Ova dva zide, ovo što sam radio je bilo baš ono, brate, muziku tu neku pustim. Jest. Isto ono... Terapija, upala mišića, psihički, fizički se odmoriš, mislim, vrhunska zadava. Yes. Baš drugačije što kažeš, gledaš, mislim... Je li gotovo da se tako isto promijenio? Ma jest, znaš, meni je prije bilo... Duše, ja prije sam vas da furo, znaš, samo da je drugačije, znaš, meni je, imao sam ja pravo, ono, averziju prema bajtanju, generalno imam. Kad vidim nekog da liči na nekog, meni je to bilo drama, znaš, no, baš, više sam volio frajer Karnu nacita na zidu, nego izbajtan stil, fakat sam bio, ono... 3D Karnu. Ma ja, i ono, i kad sam crtao sam neke, mislim, ja svojim stilovima nisam bio nikad zadovoljan, možda 2006. sam, eto, kao bio okej. Okay. Ono, ali recimo sad sam za sebe 300 puta bolji nego što sam bio, znaš, i to u vrlo kratkom periodu, ali tu su skice najbitnije, generalno. Jel? Mam, ja sam satro onaj buk, brate, znači, ono, kad je bila korona, pa Emir svira negdje, ono, znaš, nešto, jest, ono, oni piju, one, šta su pili, kako zvan, Jäger, ubiši onaj Jäger, ja prestao pit, pa ide skica, brate, znači, to sam 1000 skica, majke, ali točno ti vidiš, mislim, vidiš ono na Instagramu, vidiš kako ide, znaš, smeće, aha, jebo mater, znaš. Prišli stari, ono je, stari. Arhiviraj, brate. I ono vidiš, znaš, i kad uzmeš book, isto, znaš, sad je meni book
nacrtao sam, u ovoj godini sam nacrtao više skica nego u životu, sigurno. U čitavom životu od 99. do danas ja nisam toliko skica nacrtao. Mislim da je to fakat ključno, to sam sa sebom pričao. Yes, sa sebi isto to misli, ono, 100% u pravu, mislim, ima, kad dođeš na neki, znaš, ja sam sad na nekom, recimo, stadiju gdje je okej okay da freestylam, sad sam radio s Muhlom i Đuđom, ono, freestyle mrtvi, Vispo mi je vrhunski, znaš, bio sam prezadovoljan, sam izmislio neke ekstenzije, nešto izmislio ono na licu mjesta, ali ne bi to uradio prije 2 mjeseca, zajebao bi sve živo. Mislim, opet moraš nacrtati 100-200 skica da bi došao na neki, znaš, ono. A, ne bi se ni usudio, znaš, ne bi, ono, znaš, ne volim ja inače ići, ne spremam, meni je to u svemu problem, znaš, ono, bilo kako u poslu, bilo čemu, ako idem na sastanak, hoću da istražim sve moguće podatke o firmi, o svemu, znaš, no. Inače sam takav, igrice kad sam igrao, bio sam šizofreničar, nisam spavao po 3 dana, mislim, znaš, daj da budem najbolji, ono. Isto tako, kad idem na zid, volim da ima neku, ono, znaš, i spremno nešto, jebi ga. Ti crtaš dosta, to sam mi pokazivao, na mobitelu čak ili na tabletu? Pa u suštini ne crtam ni na mobitelu ni na tabletu, crtam na kompjuteru. Ne, file, kompjuteru, yes, na kompjuteru, bro. I to, brate, znači, smišem. Još najgore. Najgore, znači, nema gore od toga. Znači. Otkud to, majde? Ne znam, brate, znaš kako, ono, prije sam, skica je okej, okay, znaš, skica mi je, jebi ga, skica je osnova, meni je skica najbitnija da ti vidiš stil. Filovi su meni prije bili, ono, hajde, bilo kaj šta god. Ali sad kad sam skontuo da imam program, brate, da ubacim skicu svoju, i farbam da probam, znaš, znači, varijante neke. Znači nastaviš na papiru pa skenirat yes, će, jel? Uslikam bez mobitelom, pošaljem sebi na mail nešto, znaš. I haj rekao da probam neki glupi program, mislim, ono, niđe veze, bukvalno. I haj da probam, a smišljam, pošto sam gamer 400 godina, ono, štela sam, znaš. I haj da probam, ne možeš ti tu sad nacitat skicu da je pokažeš nekom. Ali, brate, meni je vrlo bitno da ja vidim, uzeo sam, evo ovo, uslikam ove boje, dođem, vidim, aha, imam naranđastu, imam te, i probavam, znaš. I probavam neke opcije, šta kako, imam ja u svom filinu neke trademarke koje ću uvijek uraditi, ali sad ako radim, ne znam, kone šarene neke, što na Zeti radili, 10 boja nekih, ja se to ipak nacrtao, vidim kako će izgledat. Jer tu se vrlo lako zajebat, znaš. Zajebeš se redoslijed neki, nešto ispadne ko kurac, a bolje je potrebi da vidiš kako će ispadat. Mislim, za sve što ti daje tehnologija, ja sam za. Pripremam. Znaš, ono, i ono, kad sam vidio šta radi oni luđaci po netu, s onim iPadom, šta će im ono radi, ne, kako zove onaj program uopšte. Imaju iPad Pro i s onom olovkom. Ja nešto. Sad i one paterne. A ja kupi braš onaj neki. Braš neki i original. Bili ima to ludilo, on isto tu pizdarije nacrtao frajer grafiti, ako on tam bombo neđe. Znaš, baš ono, i kad sam vidio to, jebi ga, dobro ti dođe. Mislim, i na kraju kreneš da bacam boje, ba. Znaš, kad uradim grafit, daj da uradim, ma, jel, treba, jebi ga, nismo baš... Vidio si ono u strancu, slao sam ti link. Ja, ono, bomb, nešto, kako se ono zove? Nešto, grafiti nešto, world. Nešto, jest, slao si, znam. Uglavnom, što možeš crtat, ono, izabereš sad pozadnu, vozi, yes. Što... E, pa to, znaš, i probaš malo. I brate, odeš tamo u galeriju, vidiš ljudi crtaju, izgleda isto yes, ko da je yes, fakat yes. Nacrtano na vozu, brate. Ma ja... Kad bi šerovao na Instagramu, ja bi rekao, house, svaka house. Čast, dobar vidio voz, brate. Ja, oni, ja, vidio sam u koroni, pogotovo su Raja tu imala kao exchange, pa uradi na vozu, naš, gledam kakav ba exchange, frajer na vozu radio 100%, gledam, zoomiram, kontam, jel moguće ovo? Fakat, znaš, to baš su doveli do vrhunca, jebi ga. Kako se to čini, mislim, jel to malo tu pa, moć možda? Jest. Brate, naš, ono, znaš, yes, da nije malo fake. Meni je voz, mislim, zakret vaše stiče. Generalno ti stvari ne bi trebali to skrnaviti, znaš, radi brate na zidu, skiču jednu, ako te već fura tu, voz mi onako meni malo je, previše. Meni je znaš. Samo ono što izgleda toliko realno. Previše realno, realno izgleda, fakat ja da postavim ono, rekli bi ljudi, evo bomba. Ajde imaš one bukove gdje kupiš pa imaš ja, voz to, jest, nad to je, stan, okay. Pa na njem, pa opet jest, znaš po masterima znaš to će izgledat. Jest, jest, jest. Ovo je brate, ovo je baš voz, je prerealno. Znaš, i tu, recimo, ja poštujem vrlo tu scenu, mislim, trenu writinga, iako ja to ne furam, nisam nikad furao, jer sam ja počeo crtati u drugo vrijeme gdje je taj nije voz bio. Nije bilo vozova. Ma, ne bi tam voz, znači, kajemo vozove, šta ću ba na vozu, prođe kroz, niđe ne prođe. Znači, ja voz prvi put vidio, znači, fizički, kad sam išao u Zagreb, kod Perovaca, pozdrav za njih, burazere, ja i Đuđa išli nešto crtat s njima u Zagreb i to prvi put ušao u voz. Šta ću ga bombat, ba, kad ga neću vidjeti, je god, znaš. Ali sad, kad je to već druga malo priča, znaš, sad ode fuck kruza, rule of Zeus, nebitno ko ode, ljudi snime klip, to je, bam, seksi, evo, sateru u pola Evrope, znaš, svaka čast, mislim,
to je ono, jebi ga u neku ruku, to su grafiti, mislim. Ma ja, što ja govorim, to su ono, to su writeri grafita, mi smo više sad umjetnici, ono, grafiti, artist. Jebi ga, ima neka razlika, mislim, ja poštujem i treba da imaš i artiste koji će raditi legalu, produkciju u 8 sati, znaš, ono, chillat, roštiljat, zajebavat se, ali trebaš imati ljude koje gaze, brate, i legalu. Meni je to ono, kad gledam njihov film, meni je srce puno, jel, jebi ga, nije zajebancija. Mislim da smo poprilično zajebani sad na tom nekom balkanskom nivou, znaš. Kad sam gledao njihov film, oni su baš gazili svega, znaš, baš, baš svega. Ali isto tako mislim da mora biti opcija za mlađe jedno i drugo. Znaš, mlađi kad dođe, jebi ga, nismo svi luđaci za adrenalinom, neko će da čila, no, ja ne prvi ne nisam. Ne moš ti baš odmah na budniću. Znaš, jest. I sad djeca kad vidi, znaš, i street bombing, jel, trebaš imat sve opcije. Možda neko fura radi, samo murale, nek radi, brate, samo murale. Znaš, što bi neko što je kreativan sad, da ga neko tretira kod debila, zato što ne radi ilegalu, mislim, meni je to pogrešan pristup, znaš, svak treba da radi što hoće. Ma. Znaš. Eto, ne znam, sa šta nešto rekao. Koliko ste, odradili ste par zidova zajednički neki produkcija, ajmo reći. A jesmo. Na Z3 smo ono zajedno nešto radili, pa da, bilo je par. Radili smo na Z3 zajedno svi, do duši tu smo se nekako nas trojica uklopili. Ono, jedan do drugog, ona, nenamjerno na kraju krajeva. Ali onaj... Ma nismo mi htjeli krajeva. Ma ja, govori meni, bil nemoj samo pored Frenkija. Onaj, i posle toga je krenulo, pa fino je krenulo. Mislim, u suštini najbitnije je bilo da se aktivira i Billy, znaš. Billy, mislim, je stvarno, što se tiče ti neki ideja kreativnosti, i generalno za mene najveći writer svih vremena na svijetu. Ne writer, nego umjetnik svih umjetnosti. Taj, mislim, znam ga čitav život. Taj fresh, šta god krene raditi, on jednostavno u tome je top. Govorim za umjetnost, nebitno je li to likovna, ne znam, nija muzika, tekstovi. Sve je fresh radio, savršeno stvarno. Ona, i on je pravo bitan za taj neki produkcijski dio, jer čovjek dođe nacrta neku, znaš, mi dođemo na zid, bukvalno onaj, gore na, gdje smo radili, na Poljinama, mi smo došli, dogovorili se, crveni filin, bijeli outline, bukvalno, znači idemo, brate, ništa. Mi smo došli tamo, on je ispizdio onake kablove, neke robote, kontaž, spojio meni vamo na kutičnicu, ovo, neđe, nešto, i tu ispadne, brate, produkcija, mi smo tu došli, ono, iz zajebancije radili. A kad se dogovaramo, fakat, za produkciju, to je havarija, znači, ono, sad nešto planiramo, ali ne možeš planirati kad nemaš boja, sad, hvala Bogu, imaš, znači. I to će biti sigurno perverzija. Uradili smo neke jednostavne produkcije, crni filini neki, ispalo je dobro neki cyberpunk. Misli, nama je taj cyberpunk na ko furka, od uvijek. Save the future, nešto to, pizdarisanje. Onaj. Tako da je to bilo bitno da smo svi aktivni. Znači, Đuđa je dosta vremena sam crto, jebi ga. On je ostao ono, aktivan. Ja sam bio ono, jednom godišnje, znaš, ne ja frajski crtati, odmah imao manje crta, jebi ga. Sad jebi ga, svake sedmice se crta, mislim, vidio si ono, ne bukiran ko Solomon, majke mi neka, šta je rekao ovo ba, des ljudi ne mogu, brate, idem sad s Frenkijem, idem s ovim, s ovim, raš. Jo, ništa, kakve kafe, brate. No, ništa, brate, ja znači samo radim i vikend crtam i to i to. Mislim, meni to odgovara, znaš, no, prošao sam, mislim, i fakat, sve ne kad preskočiš vikend, nije baš sve. Nisam dobar, majke, nisam dobar, majke, ono, kiša pljušti, nešto smo se dogovorili nedavno. Yeah. I pljusti, brate, havarija, neće niko kontač. Ma, brate, daj, zovi taksi, sjedi, gore onaj, pa sašluk. Ušao, brate, kiša, ma kaki je mokar, ja, ma, brate, sjeo, donio sebi kafu, stavio, ma, jaran, čitav dan sam ja tu pizdio, ono, otkriven, boli me kurac, ono. Ma, ja. I uživo, brate, nenormalno, mislim, nenormalno, još ja volim kišu generalno, meni kiša smeta, znamo kad kisnem je bi ga naš, ono. Ali sad ovdje pada kiša, mi nadkriven crtamo, ma top. Romantika. Naš, ljepota, brate. I onaj, i tu sam vidio, naš, čim preskućim vikend, belaje, naš, fali mi je bi ga. Nadam se da će se nastaviti. Ma, ima li neka ova stara produkcija, ono, prvi ti godina koja ti je ostala draga ili neki... Po meni je... Đuđa je spominjao Skenderiju, ono... Skenderija mi je najdraža. Vam, to je bila šizofrenija baš. Onaj, uz Miljacku, stoji, brate, na šuma, ja, nešto, šta jest, je ono? Jest, ona neka priroda, tu smo radili za, ne znam, neku, druži, mislim, radili smo
naše neke fore, ali neko udruženje, mislim, naši su prijatelji. Aha. Hajde, možete li naći to, ali hoćemo. Ono je super. I stoji još i ono, mislim, ne znam, nekad smo kontali ono da li da ponovo uradimo, ali nema smisla, ono, toliko dugo stoji. Ja. Da je baš trademark i naselja i grada, znaš. Treba možda samo ovo restaurirati. Ja, nešto novi, to. Mi smo imali ono, znaš, hajmo opet uraditi i uradići ti to sad bolje 10 puta, ali nije to to, znaš. Mm. Kad neko zna da je to 2000 neke, jebi ga. A meni je Skenderija, mislim, bile su dvije Skenderije, u suštini. Skenderija, kad smo radili, mi kad smo tek krenuli, to je možda, da li je 2000-ita, jebi ga. Ako nije to, 99-a, 2000-ita, ne znam, znam da je to početak, bukvalno meni bili i skice crto, ono, mm-hmm. Nisam, ne znam ja šta su grafiti, mislim, nemam pojma. Ja saznao za grafite kad sam Đuđu i Bilija upoznao, znaš. Ja skonto mi to radimo, ne, nigdje, idemo mi crtamo nešto po zidovima i eto, ostavljamo ime. I ali jebi ga, drugo je vrijeme, mi smo, u suštini jedini smo mi ta baš 100% ratna generacija koja nije makla niđe. Mm-hmm. Znaš, mi smo, vrati, iz rata izašli i ono, nemamo mi pojma da to ba postoji uopšte, znaš. I hajde, mi smo otišli Skenderije, idemo mi skinuti sad lokaciju i nama je to sve, mislim, sve to ne ilegalno, nego 300 puta ilegalnije nego sad što možeš raditi. Mislim, platu Skenderije, vrat. Gore, to su, vrate, stilovi u pet boja, pozadine, inline, second, filini, vaki, naki, znači milijard, mi smo tu 4 sata bili, znači, crtali kontaž isto oko da je naše. Naravno, Murija neko je nešto dojavio, šta li, nemam pojma. Znači, Đuđa je pričao neki dio priče, ali je fazno što mi, kad nas je Murija zaganjala, mi smo se razdvojili, znaš. Ja, Bili i Berba, ja mislim da smo na jednu stranu, oni su na drugu. Brate, nas zaustavili, znači, s jedno 10 auta, s kalašnikovima. Znači, izlaze ljudi, ja kontam, ne znam, znaš, upucat će me ba frajerom. Gdje je crna kesa, kako je rekao, ba crna kesa, ja mu ruke pokazujem, ofarban sav kontaž. Ma kak je ruke, i u auto nas, znaš, i tamo je. I sad ispituju nas, ba, mi smo nešto napravili, ja ne znam o čemu priča, fre. Ja i odvedem tamo, rekao, crtali grafite, kak je kaj grafite, ba, sviću. Ne znaju ljudi šta je to, znaš. Mm. I haj nešto nas peglali do 4 ujutru, jerane, i puste nas, kao. I aj, Bili, se vratimo da završimo, na, po meni na leđima, ja. I on nešto dodaje gore. Neki dan mi je slao sliku baš, no, mislim, objavit ćemo sve na peđevima. Onaj, te neke old school stvari. Da, ubacimo i u video. Ma ja, naćemo ti nešto tu. Mislim, juče mi je on slao ono, našao book neki u kojem je, brate, od Unity-a, ono, Gutuzli, ne znam, ludila baš ima, znaš, Đuđa pjan na svakoj. Ništa se nije promijenilo. Jes, ništa, sve isto koji sad. Spre i rakija. Jes, spre i rakija, kafa, travarca, piva, 20 piva na zidu. Tako da, ne znam, tam je ono uvijek, ostale mi je to prvo nešto što znaš, prvo nek... I bila je na isto su luda stvar, na Maršalci, dok je bio Umprofor neki, šta li je bio, tad je Dure isto crtuo s nama, ono, kad smo, to je sve ta neka, možda 2000 i ta, nemam pojma. Mm. I nešto mi otišli da skidamo neki taj zid sa strane, crtali smo i upada neki puh i kao izlazi, ne znam, policija, neki su neofirno onako. Upada jednom, drugi put, vidim, sad nije to baš nešto okej, okay, znaš. Haj, mi smo ipak nastavili, nećemo da bježimo. Ma nakon 10 minuta ide havarija, znači dolaze ljudi isto koje smo bombe postavljali. Jel, mi nemamo pojma da su tu neki stranci, fakat ma neki Umprofor, šta li je, Bog zna. Joj, bježi, evo, bježimo u onaj remontni zavod preko ograde, frajer s utokom izlazi, valjda konta, sad njega ćemo nešto naći. Čuva neki iz remont, nije tebe, ba bježimo od ovih. I bježi, oni su se odvojili, Đuđa i Bili, ne zna, na jednu stranu, ja i Dure na drugu. I mi smo negdje preko Wilsonovog, još tad bila neka opcija, ne smiješ voziti Wilsonov iako nisi drot. Ono, samo kad prođe, ko znaš da je hala, nema opcije da je auto. I ne, ja nikog, mi smo prošli 10 auta ide, ne? Ja, rekao, Dure, jebute, grob, šta ćemo? I negdje smo neki house tour ušli, brate, ispod auta za vlažu, ne, a to je... Oni su kontali, smo mi bombe, pa ne, šta drugo kontali, no. Kaki grafiti, jebute, grafiti. Ma, pa da, ne zna niko, brate, šta su grafiti, ba? Mm. I mi smo nekom house touru presjedili jedno 3 sata, brate, nekako, do ujutru se ja ostao u taksi neki uletio, jedan je kući, ma jedva, ono, baš su lude. Znaš, to su mi neke dvije ono, onako starije te neke akcije, ovo ostalo je sve kasnije bilo. Mi smo relativno brzo otišli u komercijalu, ono, mislim, svjesno i željeli smo to da radimo.
Znaš, mi kad smo skidali bombanjima, ono, nešto smo gledali da uradim jedan da vrijedi 3000 piseva. Znaš, recimo onaj što je bio na Skenderiji, baš na Skenderiji. Mi uradimo jedan taj koji se vidi iz dvije linije tramvaja, dvije linije trole i ne znam koliko linija busa. I završio se u mene, šta više je bomba, znaš. Mislim, radili smo mi još 1000 bombinga, ali to je više rad nas, ono, adrenalin, hajde malo šaramo. Ali vrlo brzo smo se mi prešaltali na taj art, ono, jebi ga. Volili smo to da radimo, na kraju krajeva, uzimali smo i neke pare, meni je to, ono, sasvim okej. I tu smo najviše svoju kreativnost neku iskazali, u Z3, ne znam, kad crtaš, brate, 3 dana neki, ono, neku produkciju još te plati neko za to, znaš. Šta ste ono radili, pozadno za neku binu je bila, tako? Bila je u suštini... To zajedno radili? Ne znam, jebom, mate, bili smo... Ja sam vidio neku sliku, neđe... Bila je u Z3, nešto... Dok vidim moju grafiti. Ja ne znam jesi ti bio tad na Z3. Bili su, ispred su bili Denis, Sandin, ono UTR i Nemo, i bio je... Možda, ko je bio sa njima, ne znam, nije Kvora, nego Rea. Oni su nešto ispred s Lumitom radili, ono nešto Welcome to Sarajevo, ogromni onaj vrhunski, vrhunski onaj neka produkcija. Baš je nedavno to na Beverly Hills, yes, Beverly, na Instagramu. Jest, oni su objavljivali, a mi smo radili unutra komplet to nešto, ne znam, bio je jedan veliki zid, pa je bilo mali, ono, ne znam, neki putokaz i vamo tamo i to radili smo. Bio je s Dubiozom, jes, na kraju smo radili s Dubiozom, oni su, Dubioza je tu nastupala. Nakon toga su imali ovako promociju albuma 10 dana prvog. Jel sam negdje gledao baš na netu kad sam to ganjao slike, koliko smo mi retardira narod. Onaj, gledao sam slike neki tekst o toj promociji albuma Dubioze, gdje je ulaz ovako 7 maraka. Jebu mrtve ljudi, znači to isto koje 3000 eura, kontaž, Dubioza kolektiv. Jel kak ja niste Iron Maiden, sami naš. Ja čitam, ono, rekao, mi se baš ništa nismo premijem. E, haj sad nek svira za 7 maraka jebuti, brate. Znaš, Dubioza kolektiv, brate. Mislim, ono, znaš. Album na engleskom nešto. Ma ja, ono. E, tad smo s njima, oni su nastupali, mi smo iza njih nešto crtali. Nemam pojma, ne sjećam se, vjeruj mi. Ono, uglavnom bila je neka dobra zajebancija. A vamo smo crtali tu neku produkciju, imaju neke slike kod nas, ono. Mislim, svoje stilove radili, što je vrlo bitno. Znaš, no, meni je to najveći uspjeh kad nama neko da 2-3 milje da crtamo stilove, brate. Ja, ono, kontaž, nije mi rekao nacitaj mi ono, crkvu, džamiju, katedralu, mislim, znaš. No. Nego, brate, crtaš šta hoćeš, no. Ti si kreativa nacitaj, evo ti vozra. To je ono, ta neka sloboda je vrhunska. I sad kad radimo, ako nam to dozvole, dajemo niže cijene uvijek. Hoćeš mi nacitat nešto. Ako, brate, ima Fred svoje neke ideje, nacitaj mi, ne znam, nija kravu kako je moj sin Muze, kontaš, to je 3 milje. Evo. A ja, a brate, ovo naše stilove, ma može, daj šta god. Da, daj materijali, pitu. Yes, ja, daj montara, bre. Ne znam šta još. Mislim, zaboravit ću ovako, kad pričam, spominjem ljude i ono, Bruku, koga zaboravim, halalte, halalte. Generalno. Prepuna mi je glava, puno crtam od 21 godinu. Kako gledaš ti sad, eto, ono, aktivista si, mislim, ne samo što si writer, ono, i što si, jel, imao radnju tu svoju, i aktivista si, brate, ti si, ono, pa meni hip-hop aktivista koji je uvijek oko partija neki pomagao i organizovao, i tu si, gledaš sad taj, iz prve ruke si vidio, jel, i rođenje, i razvoj, i danas kako to sve izgleda, i muzika, i hip-hop, i grafiti, i kod nas, i u svijetu, rekao si da su nas prije smatrali narkomanima, i da su nas tjerali, i da nas nisu nas puštali u kafiće i u klubove, a sad se tamo, jel, vrte i muzika, i grafiti su u McDonald'su, i ne znam, vamo, sad tamo. Sad se slikaju s tobom. Ne možeš kafu popisati, onaj. Sad sam bio s Berom, onaj, u Royal with Cheese. Stojimo ispred kad dolazi neki klinci i sad kontam ja, sad će ono, standardno ide slika, kaže Bere, zin, može fotka? I daje meni ovako da ga slika. Jel, majko. Pičkava, mate, mata, zar je tako brzo to se desilo? Uraš dis napraviti, ne? Ide dis, ja. Kako se to čini sve, mislim, aj prvenstveno, jebo, mislim, hip-hop sad kulturu, mislim, ne kulturu, nego muziku više, ono, hajde. Nije to toliko sad ni bitno, to manje više svi vide i prate, ali što se tiče grafita, evo,
Da. Bilo je ups and downs, što se kaže, ono, i kod nas bilo je zatišja veliki, kad je ono malte ne to i izumrlo, kad je ostalo par ljudi koje možeš nabrojati na prste jedne ruke, a bilo je, i evo sad opet neko malo opet buđenje rasta. Sad ima hajpa, znači, ba vidi, najveći je problem kad prestane, ne znam, neki dio tih style writera, da kažem, mi smo furali to nešto style writing, ono, znaš, legalu. I kad oni prestanu, onda to, jel, ta scena grohne malo više, znaš. Mm-hmm. Ali ovi su, brate, nastavili rokat, ono, ljudi koji rade vozove i legalu, što je, ja opet kažem, to je generalno i po meni, ono, vrlo, vrlo bitno, možda i najbitnije u grafitima. Onaj, radili su, ne znam, Zeos, njih su malo pominjali, meni su Zeos i Blame, ono, uvijek bili vrhunski likovi i rade, recimo, i kad bombaju rade, vrhunske stilove, nije, ono, znaš, Blame pogotovo ima neke te svoje ludorije koje gdje god radi, on tu radi top. Ona, i oni su držali to, znaš, fuck, rule of, hooke, kako se već sad ima moje hiljade imena, ali hooke ću reći. Ona, ta neka ekipa, zaboravit ću nekog sigurno, ali znaju ko su. Dobro. Oni su održavali u Sarajevu, mislim, zato zlut ne mogu pričat za BH. Mm-hmm. Održavali su tu generalno vraditeljsku scenu da uopšte postoji, znaš. Mm-hmm. Ono, jebi ga mora, pa samo da neko crta bilo šta, nek su trapi, nek su tegovi, samo nek se dešava. Opet, kad djeca hodaju, moraju vidjeti negdje grafit da bi se naložili na to, znaš. Moj grafit će teško vidjeti, sad će lako vidjeti radi Instagrama, ali, mm-hmm. znaš, u to neko doba nije baš Instagram bio, ono, opcija, znaš. No, niti je opcija za ilegalne writere, većinom oni danas, to jest. Većinom oni bježi od toga, znaš, ono. Tako da su oni održali taj neki period, ali jebi ga, ja seko je bio, mislim, jebi ga, zaboravit ću nekog sigurno. Halalte. Halalte. Ali onaj, taj neki dio style writinga su svi prestali, znaš, bili UTR, svi prestali i Nemo u jednom periodu, on je ono gario, mislim, znaš kakav je Nemo, mislim, gigant, nešta, ali on je prestao, evo, muntamo ga koliko već, jebi mu mate, neće frajer, ne možeš mu ništa. Onaj, i, znaš, to je umrlo, stvarno, jest, mislim, nije nešto da se mi sad furamo, da smo mi neki ninđe, nego jednostavno ljudi to nisu radili, valjda isfuralo, nemam pojma, ali sad kako smo se aktivirali, svi, znaš, ima novi neki koji su skontali, aha, ovo hoću da radim, znaš, čuo sam od dosta Raje mlađe da su bukvalno bili, ono, šikanirani, se kaže, što crtaju te neke legale, znaš, nemoj jebog to, znaš, idi bombaj, evo. Nismo, brate, svi za toga. Ja 37 bomba dva. Meni adrenalina, znaš, dokliva. Samo mi adrenaline treba, vjerujem. Meni trebaju ksanaksi. Takav adrenalin, ba. Znaš, e sad se to oživilo, jebi ga imaš. Vidiš, odmah djeca crtaju, ima Fresh 7 nijansi u filu. Znaš, ono, ima neku priču da to još neko radi, nije više to da kajem ofirno. Imao sam očaj ofirno u jednom momentu bilo crtat legalne zidove, no, znaš. Ja. Ono jebo tebe ti iz Karna, znaš. Hades je radio, mislim, da su oni kasevdan, da su bili aktivni, jebi ga. Mm. I rade top ljudi, ono, zato što je bolio kurac ako misli, to je isto vrlo bitno. Mm. I generalno za djecu, mislim, morate znat da vas treba bolt Karna, vi radite što hoćete i vozdra. Mm. Samo ispoštujte kodekse, nemojte krosat po gradu, bez je, onaj, to morate naučiti. Ali generalno crtajte što vam se crta, hoćete da rokate vozove, jebi ga, rokajte vozove, znaš. Svak ono nek radi šta hoće. Mislim da je bitno da imaš sve. Znaš, za scenu je vrlo bitno da imaš sve, jebi ga, graffiti i jam, evo sad ja da radim graffiti i jam. Mislim šta ću da mi dođe 20 ljudi i crta trape, jebote. Kaki ba trape? Gdje to bilo? To nije 2000-te bilo. Mislim, prošao sam jamova nekih. Brate, to je tako čije hoće bolji graf nastat, mislim, 100%. Crtao sam, mislim, slikoma, sa pitama, sa nekim Daretom, konta nekim ljudima koji su svemirci. I sad, znači, 10-15 godina poslije da bude gore, to jednostavno nema smisla. Da, ne možeš biti gori u nečemu. To je, znači, to je kontaž, protivi se meni. Meni intele govori da to nije normalno. Znači, imao s 15 godina, postaneš bolji i ti ideš da budeš gori. Znaš, jebi ga, puni internet sad, ono, ima fre na YouTube, radi nakav. Neki lik, nebitno da ne spominjem, radi neko smeće ilegalno koje, znaš kako to izgleda. Znači, ovi su naši svi kingovi za njega, puta 4. Ima friend milijardu naki, oni, subscribera, ovo, ono, znaš. I jebi ga, i to je malo zajebancija. Što te loše stvari dobiju nekako, valjda puno ljudi,
uvijek je više nekvalitetnih ljudi u svemu, znaš. I onda valjda se oni nešto sami sebe govore, jes to treba tako, znaš, ne treba lijepo crtati, treba ružno crtati. Čudno je, nemam pojma. A ima neki, mislim, očigledno da ima onaj, neka, nije podjela, ali ja. Imaš izbor sad, imaš dosta tih, kako se, antistilovi, ajmo da tako kažemo, ja. neki prljaviji grafiti koji ono posjećaju ja. Na grafite, on je old school baš iz 80-ih. Ja, ja, ja. Ali pa po meni oni imaju neku, neki šarm, neki, znaš, nešto, razumijem, kontam, tačno, ono, ja, fall i kontam, ono, i tu dimenziju i šta je htio i kako je htio i to mi je čak u jednu vrstu i ono, u jednu ruku, čak održavanje tih, ajmo reći, ja, izvornih, old school, baš ono, grafita na životu. Zato, samo što je meni kao sarajevskom nekom pioniru, da kažem, znaš, ne znam što ja imam, ba održavati Njemačku, boli me karma. Ali ne, sad je ovo dolazi... Naša, to je generacijski, mislim. Ja mislim da naša generacija, ono, evo, mi kad smo kretali, brate, mi smo se fakat trudili, ono, jebote, da to bude što čišće, što kvalitetnije, fill-in da bude na nivou, da bude, znači, top. Recimo, krećem, Bojt sad fill-in, men se povraća, razumiješ? Ja to mrzim kad moramo krećiti zid. Ja, ovdje se rokne, majke. Stvarno, bilo je vremena u Tuzli isto kad smo, ono, i Kuba, ja, i svi rokali isto krećem, zato što nisi imao spreva i nisi imao ni para i onda hajde makar nešto. Ima Raje Bruku što to radi u Sarajevu, to počinjem, jel frajer hoće da roka, nema para, deri, brat, uzme kantu, kreća. Okej, nego ja govorim iz svoje perspektive, meni je super, recimo ovo fak što radi, meni je to top. Ono neka totalna ludila frej radi, kontaš ima taj neki šmek. Ali mi se često desi, evo, znaš, sad mi govori, evo Berlin, znaš, kakaba Berlin, šta ja imam s Berlinom? Mm. Mislim, znaš, mislim, ja sam počeo to raditi 99. 2000, nisam znao šta je Berlin, ba. Mm. Ja saznao da postoje u Berlinu writeri 2002. kontaš, ne znam, sad ću ja njihove čuvat nešto. Mm-hmm. Ja čuvam svoje, brate. Sarajevo, BH, znaš, meni je ono, Bilijev stil je kontaž, svemirski. Mislim da neka ja volim i Berlin, to sam kasnije saznao sve. Zato kaj meni, kad neko kaj ovo Berlin, brate, nemam ja šta fura tu furu. Mislim, ko fura, nek fura, ne, super, ne, imaš ljudi koji su prvi put grafite vidjeli berlinski. Kojima je to ono, old school i oni to nešto vide tako, ja to ne vidim tako, znaš. Meni u Berlinu, što znam, ono, Raje, Kakao i te neke, to su mi s kojim se dopsivo nedavno. Jesam, dobar je, brate. Jesi ga zvao STF? Nisam, STF sad naplaćuje 20.000 eura. To nije zajebancija, brate, mislim, Kakao. Da Kakao je ono... Komentariše malo i tu svaka čast. Mislim. Kakao je meni... Legenda je. Jest, on je meni najveća legenda, mislim. Ima tu neki... Ja, mogu, mislim, zamisliti zašto se njemu sviđaju tvoje radove. Jer vidi neku poveznicu među vas, majke. Mislim, koliko je... Yes. Neko bi rekao, nema nikako, ali brate, ima neko ima futurizma nešto. Malo nešto. Zato meni je on jedini king, ono, kad bi pričali o tome, on i Jean su mi bili, ono, da kažem, kad bi pričao o inspiracijama, prvo ide Billy. Jer mi je Billy bio tu i on mi je pomagao, ja bukvalno sam znao kad uštopa mi u glavi, kajem, de brate, nacrtaj svi nešto, ba, samo da vidim kako će nacrtat. Fre, nacrta bolji od mene grafit, ono, 6 puta, raz. I ono, on mi je generalno bio pravo velik dio inspiracije, Đuđa s nekim filovima, onim starim, ali generalno od tih stranih, Kakao definitivno. Jer smo njega gledali ono časopis prvi put u životu kad sam uzio. Nisam kajem ti, nisam se upoznao s tim da postoji uopšte vanje dok nismo počeli, ne znam šta je bio back jump, kako zvalo ono, ne znam. Neki njihovo nađe, on izlazio 100 puta, i Akut je bio, pozdrav iz Akuta. Onaj, i tu mi je, on mi je bio frajer koji je allrounder, koji crta produkciju. Ono, vidio si zidove neke, mam 50 metara visoke, nacrta 10 karaktera, 1000 boja, neki, mislim, to sve, koja godina, 2000-ita, mislim. U to vrijeme to izgledalo meni ko svemirski brod. Znaš, ima ono, dosta stvari koje nekako liče na ovaj naš STF fazon, ono, futurizam, cyberpunk, transformersi, roboti, znaš, svemir, jes, znaš, i ono, on mi je fakat bio king-kingova, znaš, ono, nisam druge nešto ni puno ni primjećivo, onda, i većinom kad upoznam ljude, tek tad mogu reći da su, za mene, ono, king, prvo moraš biti čovjek king,
Znaš, na mene apsolutno ne znači ništa kako crtaš, ono, fakat, to mi je nebitno, ono, nije da mi je nebitno reći ti dobro je loše, ali ako si ti Karna od frajera, možeš ti i Kurcu crta dobro. Kakao je vrhunski lik, pričao sam s njim, ako ti je vrhunski lik, znaš, ono, komuniciraš ljudima, dobro su. Onda ova ekipa, PR, pozdrav za njih svi, oni su svi divni likovi, top, i satraši ljudi, mislim, radi je vrhunski. Onaj, Jean sa svojim filovima, onim sludim. Recimo, tad kad sam se upoznao sa njim, tad sam se najviše oslobodio što se tiče filanja. Znači, tad možeš tačno vidjeti, upoznao Jeana i počeo normalno filat, znači i 100%. Ono. Znači, sve si nešto prije, ono, milion nekih pravila u glavi, ovo ne možeš ovo, ono. Prati, ja njegov kad sam filo vidio, 3,500 boja u filu kontaž. Može. I može, brate, da probaj, jebote, znači. I probaš jednom, dva, po, tri, ma vidiš, to je top. I sad mi je smiješno, kako je boje, da, sve boje stavi. Nije problem, znaš. I on mi je ono isto jedan od tih nekih, da kajem utjecaja kad bi biro bi te ljude koji, s kojima sam imao komunikaciju, znaš. Ipak ti kad popričaš nekim, drugačije je bio, znaš. Da te pitam ovo, upratio si onog Njemca Smoje, što video objavljuje. On je nedavno dobio nagradu neku njemačku za kreativnog influencera godine. Ja, nešto ima neka kao nagrada za, imaš za muzičara, za sportiste, pa kao kreativci, umjetnici, nešto. Ja. Kako se to čini, šta misliš o tome? Jer generalno sad imamo influencere na svim mogućim poljima, ja. Pa sad se pojavljuje tu i sa grafitima. Pa jest. Kako ti to izgleda, kako se to čini? Meni je to on kol mi je, mislim, frajer vrhunski crtar, da se razumijemo. Stvarno crta dobro grafite. Mislim, ima elemente bajtanja, previše mi liči na Dareta u nekim fazonima, ali to su neki fazoni koje ja mislim da sad radi još 5000 ljudi. To je on isto u nekom intervju nedavno izjavio. Jednostavno, ne možeš ti baš... Yes. Vidi se, ima utjecaj, ono, jednostavno, one sjene na 3D-u kako spadaju. Mislim, to je nešto što radi milion ljudi, ali kod njega mi poprilično puno liči. Ali znamo ko je prvi počeo. Yes. I meni je, mislim, okej mi to, hajde. Ne volim bajtanje, mrzim. Mislim da on nije bajto, nego više koristi neke stvari koje sad svi koristi. Uh-huh. Jebi ga, ako ćemo reći bajtanje, da svi ubajtaju, ako su to neke te nijanse još staviti. Strelci. Ma ja, mislim, sad o strelcama pričat, recimo, ako ne jaš strelcu, nije grafitiju. Ono, znaš, mislim, haman. Tako da mi on mi je ono, u neku ruku mi je malo eto to loše što mi baca na Dareta, ali generalno mi je okej da imaš influencere. Jel imaš, brate, influencere ovi ilegalci koji karine crtaju, znači grozno, pa gledam frajera, zapalio se nakon crtam. I frajer prati ga milijardu ljudi, kontaš. Nebitno ko je. Ali ima i bruku, baš bruku. I ima frajer neki samo tega, ima 20.000 naki. Znaš, sve su to influenceri, brate, znaš, što se njemu faca ne vidi, ne znači ništa, on pare uzima, brate. Kontaš. Onaj naka Vekman ima nešto, hoda bomba, što neki stil, okej, okay, ono, znaš. Nije to neka kreativa, brate, staviš GoPro, ideš rokaš. Znaš, sve su to influenceri, samo što je kod nas ovaj što lijepo crta jebu njega. Znaš, zna se desi da kao poseravaš frera što lijepo crta produkciju, nad to šumu, nad to planine, nad to, znaš, frajer umjetnik vrhunski jebu. Što ga poseravati. Tako da mislim ima svoje i dobre i loše strane, ali meni to ne smeta. Na kraju krajeva ja postavljam sve svoje na Instagram. Mislim, ono, želim da iza mene to ostane. To je, mislim, ja kao ja, mene drugačije to nešto vodi, ja želim fakat da iza mene ostane neka priča. Mm. Znaš šta ja imam, neću ugrobiti, ono, kad odem hoću da ostane nešto. A meni, inače, mislim, bar sam se tako vodio tom filozofijom, jer ti kad crtaš grafit i prije nek što je bio Instagram, yes. Ili bilo kakav cilj sliker, da te vidim, god, da ti, ja da vidim nema, to, pa, zato se ljudi. Crtaju jebom. A ja nekako, da, i evo, vo se spominju u zid, šta yes. Ne, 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 pa co, mislim, pojenta grafita je tvoje ime, svi vidi. Znaš, sad je drugo vrijeme, brate, ne, ja tu više ne možeš, mislim, ako sam ja mogao prevaliti koji crtam od 99. da je to sad normalno, moraju prevaliti ovi što crtaju 5 godina. No. Znaš, možeš dobro, ne moraju, mislim, mogu. Ma ja, ne moraju, ali znaš, ono. Ne trebaju tebe napraviti, zato što ti tako. Ma ja, znaš, ne, svak ima svoje, mislim, neko neće da Instagramu možda rad nekih, jebi ga opet, je to kažnjivo, kriminal je na kraju krajeva, ti rokaš neđe podero pola grada, traži 200 ljudi, normalno da neš da te znaju, znaš. Ali onaj, meni je okej, okay, što kažeš,
poenta grafita je bila da, da tvoje ime svi vide i zapamti. Znaš, kako ćeš ti to postići, to više nije bitno. Imaš ljude, brate, koji to postignu crtajući u dvorištu svaki dan po tri grafita, jedan preko drugog. Što bi ja rekao, je to loše, jebi ga, fraj radi vrhunske grafite, znači super to izgleda, onaj, kako zove? Svet. Svet, uno, ne znam ja. Frajer, mislim, doktor je. Ja, bukvalno tri dnevno postavi. Ja, tri dnevno postavi, šta ću ja reći, kakav ti Karna, Instagram, rajte. Bote, ti za mene ninja. No, ja. Ne mogu izdržati tri sedmično, znači, tam fizički je bud. Znaš, ako sve ima svoje, ono, mislim da je to koji u hip-hopu i u grafitima, znaš, uvijek imaš hejtere za ovo, hejtere za ono, beef, ovaj, ovaj, on što crtaš s ovim, što crtaš onim, jarane, ba, 37 godina, mogu ja razmišljati više o tom, daj da mi je zajebancija, druženje, znaš, to najbitnije. Jesu ljubitelj časopisa, ideli? Pa eto, šta znam, nisam onaj, isto... volio bi da ima naše nešto. Znaš, volio bi da ima naše nešto. Da nešto uzmeš u ruke, prelistaš. Jest, dobra je stvar, znaš, dobra je tu stvar. Volio bi da mi imamo nešto ozbiljnije. Mislim, bilo je neki pokušaja, 1000. Ali definitivno treba uraditi neku, ono, zajebanu stvar. Ja sam baš nedavno s Kruzom pričao, mislim da on ovaj, nešto priprema tako sa svojom ekipom. Ma, ja. Znam da li sam ovdje smio reći uopće, ali neki izvini, ali, ako sam otkrio, pravilno. Isjećemo. Ovaj, a razgovarali smo baš na tu temu, časopisi i ovaj, kako se zove, Instagram i to. I sad nedavno sam uzeo ovaj novi style file i sjedim na WC šolje, tako ko što je sjedim. Tako pa, se i čitam. Tako najbolje čitat. I gledam, listam sad, znaš, i brate, ono, na svakoj stranici, pa vidio sam ovo, vidio sam ovo, znaš, pa nije puno toga, već si ne vidio na Instagramu, negdje, znaš, i onda se dešava da to, tu o 100% si pravo, malo, gubi smisao, izumire, jest. Ali opet ima nekih drugih koji su više, ja mu reći, ovaj, dokumentaršu ovaj ilegalni dio, ja, koji, ono, baš, imaju samo ekskluzive. Ma ja. Ne, ja bih volio definitivno da ima, mislim, znam da su radili nešto momci, neki, mislim, radili su i oni, da li je fak neka njegova ekipa, uvijek se nešto vrtilo, jebi ga, znaš. Ja bio je sad digitalni, onaj, što su postavljali Kruza i fak i ono je vrh. Ona, ali volio bih da ima nešto, mislim, to govorim, više rad uspomene da ostaviš. Znaš, ne ono da ti sad nešto vidi friško, nego čisto da ti iš djetetu svom ostaviti, nemam pojma, uzijet će prelista, brate, neće tražiti po Instagramu 500 writera ko ne zna ni ko su ju. Znaš, i to, ta neka, ono, mislim, ta neka opcija da neko ko nema veze šta su grafiti, vidi to, znaš. Jer taj neko ko ne zna šta su grafiti, on neće na Instagramu tražiti grafiti, znaš. Tako da mene to više prilači rad ljudi koji se ne bave tim, znaš. Da možeš odnijeti, ono, nekom, evo, ovo su grafiti, brate. I da je tu produkcija, da to gori i svaka frajer otvori i vidi produkciju neku, znaš, jebute, ja sam mislio da su to ono Ismet plus Samira. Znaš, ljudi kod nas to još tako gledaju, znaš, čuje grafitom konta, to je ovo nešto, Danda, eno, šta ono, Danda. To sam ja. Joj, Danda, jak tegoc. Dobro. Ne znam, eto, šta još ima da se ispriča. Mogu bi ja ovdje, ja ti rekao sam ti morat ćemo 6 puta dolaziti, ono. 6 puta dolaziti po sat vremena. Ima, mislim, te hip-hop, te ovo, te ono, 3C. Hip-hop je sad on hold. Jest, ne, nema nastupa, nema partija. Neka je, ono. Ali ima podcast za to. Zato si ti počeo crtat šut. Ja. Ko zna, bilo ja. Ja ne bi 100%, mislim, ne bi niko, ba. Ono, te baš, korona nas je baš izbila, ono. Ali baš to što kažeš, skontaš, jebote, koliko sam bio glup, što to nisi, što sam uopće imao pauzu, što sam, znači, 100%. Nemaš ti... Ali možda i nije, možda i dobro. Ma sve ima, da, sve. Ja bi ga odmakniš yes. Ti da promijeniš. Ima sve, kako? Sve. Znaš, sve si ti prošao u tom što si trebao proći. Ja sam prošao neke stvari grozne koje sam trebao proći da bi naučio da te stvari ne trebam raditi. Ima li neki period koji ti je baš onako ostao, aj, da ne pričamo samo o pozitivnih stvari. Da je baš ono fuj, kad su te zgarili grafiti i ne znam, cijelokopna to. Pa ne znam, nisu se nikad zgadili, znaš, mene više je sapralo.
problemi, ono, znam. Ma ja, ne znam, ta neka 2013. 14. šatro aha. priča, znači, ja sam to sve spojio u tom periodu u jedno. Znači, ja sam stvarno puno ginuo oko svega. Mm. I grafita, i te kafane, izložbe su bile sedmično, i neki eventi. Svake sedmice je dva eventa tu, a radio sam tad u podrumu kao event menadžer. Mm. To je ono kad je, znaš, svake sedmice daje Hamzu, daje Indiga, daje Soul, svirao 300 puta, znaš. To je, mislim, moja neka bila želja da se spoje te dvije scene, jebi ga. Znaš, nekako sam skontuo, to bilo idealno, znaš. Svake sedmice svira neko istuzle, to je u godini dana, to postane jedna raja, koja je jedna scena, koja je, znaš, mislim, sve za scenu gledam, ono. Ne samo sarajevsku, nego bosansku, jebiga. Da bi to sve raslo, išlo u nekom smjeru razvijanja, da bi na kraju krajeva pravili IT sutra festivale, gdje ćemo, znaš, neke te, ono, rast, jebiga. Dosta je bilo nekih sitnih stvari, hajde rokam. I onda se ja toliko satrao tim, da sam ja dvije godine lud bio totalno. Izgorio sam fakat. Još sam tad bio havarija, propaljivač, cuga za jebancija do 7 ujutru, ono, sjebo. Sve što sam mogao sjebat u životu što se tiče ljudskih odnosa, djevojke, zdravlja, znaš, plus stres, posao, stres, ovo, znaš. I ono, tad to me baš sapralo. I tad sam rekao, bježi u pičku maternu, gasi sve, ne mogu više, fakat, ono, znaš, prestane to biti užitak. I desilo mi se isto da kontam za kog ja to sve radim. Znaš, ja fakat od 2002. nešto za tu scenu gineš, a kasnije skontaš da to niko, ono, kao, ne cijeni, mislim cijeni ko treba cijeni, zato sam dobar s tim ljudima. Ali većina raja, ono, olako svata, znaš. Da se to nešto, evo, na kraju kraja, vidiš šta se desilo u 7 godina. Kad je šatro zatvoren, liko kurce maku. Znaš, šta, gdje su boje, ba? Znaš, s njim pa mogli ste, znaš, no. Jel svi konteo, to je nešto lako, to je jebo, to je, onda sve ugasi. Znaš, evo party, ovo hip hop, šta je bilo, koje brate pravi Emir Soul party u Sarajevu, znaš. Mislim, tako je, jebi. Što sam ja prestao, znaš. Ali nije to sad, mislim, pravi raja, da ne bude ono, pravilo je, pravio je Said, pravio ovaj, onaj, ali sve to na nekom dosta manjem nivou, kako je tad je sedmično dva bilo, brate. Svake sedmice je dva partija, nema priče. Znači, svake sedmice imaš dva petak, subotu, znaš. I ono, oprao sam se baš, tad sam batalio sve, ali jebi ga, prošao sam to i odlučio da bacim te neke loše navike koje su, mislim, realno više utjecale na to sve nego i hip-hop i grafiti i sve ostalo. I kad sam se riješio toga, sad idem, jebi ga, da se vratim u to sve, znaš. Tako da se nadam kad prođe i korona da ćemo krenuti po starom. Da ću opet, Emira zvati da svi rana svako vrati. Dobro, evo još jedno pitanje za kraj. Intelektualno jedno, malo teže. jesu li te nešto grafiti naučili što si mogao primijeniti u životu svakodnevnom ili nekom? Znači, ne sad, ne pričamo kreativnom nekom, ja. Nego nešto što si naučio, baveći se tim, što si mogao kasnije nekako, što ti je pomoglo u životu, tako kažem. Pa vidi, jesu sigurno, jebi ga, nauči, mislim, sve te nauči nečemu, mene su igrice naučile milion nekih stvari, ono, koje koristim u poslu, komunikaciji, znaš, grafici su me naučili da ljude generalno, ono, prvo pravo puno ljudi upoznaš iz Srbije, iz Hrvatske, iz, ne znam, Amerike, iz Njemačke i nikad nemaš neki odnos kao što ovdje nas faširaju, ono, fašizma, nacionalizma, naš, joj, Srbi, Hrveti, Bošnjaci, naš, ono, jednostavno, kroz grafite skontaže, to neka smjurija koju pričaju političari, to ne postoji u normalnim glavama. Znaš, ja nisam još upoznao frajera iz Zagreba koji smatram da je to neki kreten nacionalista, ili iz Srbije, iz Beograda, znaš, jednostavno, ono, ne znam, naučite da gledaš ljude malo drugačije, znaš, išli smo, ono, 1000 puta, te vodice, te vamo, te tamo ne ideš, bez marke ljudi te prime, spavam u krevetu kod frera, znaš, ono, starce istjera iz kuće, buk misli ne istjera, nego ljudi odu da bi ti spavao u njihovom krevetu, kuhaju ti, peru ti, znaš, a neko ti je pričao da su to neki tamo koji su nešto ratovali s tobom, znaš, pravo nekih ti ljudskih
dobrih stvari, nisam ono, fakat od writera nisam upoznao da su, generalno su pravo dobri likovi. Mm. Ne znam sad da li to se povezuje s grafitima, ali mislim da svi oni, kako su jebiga grafiti, opet neka evropska furka, svi prate te neke evropske standarde i u ponašanju jebiga. Znaš, ne znam, eto, mislim što se toga tiče, poprilično upoznaš puno ljudi i s te strane se uvjeriš da nije baš sve kako ti prikazuju, jebiga. Nadam se da su tako i ti tamo skontali da mi nismo iz Bosne debili što se kopljima gađamo. Pogotovo stranci, mislim, stranaca je došlo Balkan Express kad su radili Sandin Miran, onaj festival, tu je došlo, mislim, strašnih likova, fakat. I meni je drago da oni nas upoznaju kroz to, znaš. Jebi ga, znaš, kakvi stereotipi, Bosna, rat, ludilo, havarija, kreteni, debili, sad su talibani, ne znam, ja šta smo više, mislim. Znaš, i onda kroz grafite, ono, možeš ti pokazati ipak da je to jedna normalna zemlja, jebi, mislim. Normalno. Koliko toliko? Možda ti normalni ljudi, zemlja nije normalna, ali normalni su ljudi. Dobro, hvala ti. Hvala na poklonu. Hvala tebi, brat. Sve je tvoje, Aran. Sve je tvoje. To je jedino blizu. Jedino bilo blizu plave, morao sam taj. Dosta si crveni išio. Ništa, brat. Ajde. Dobro, doći opet, brate, ima još. Imaš neki prijedlog koga mogu zvati? Prijedlog, pa ne znam. Ili neku sugestiju generalno za podcast. Jo, ne znam, volio bi vidjeti. Ono, rekao Gago, rekao treba novi namještaj nabaviti. Ma ovaj toba, Boga mi Fluffy, ono, baš se zavali još old school. Ne bi ustao sad. Ma ja ba, neću, ostaćemo mi još ovdje. Neće se snimat. Onaj, ne znam, volio bi, mislim, hajde svoju ekipu, bili je Billy ostao, svakako, on je. On isto za tri podcasta. Yes. Znaš, daj ovo, okay. Daj ono, znaš, no, od ovim, šta znam, najviše je volio neku raju, ali znam da neće doći, znaš, neki ti legalci koji jebi ga, ja. Na, jebeno je to. Ja, Kruza već smo zvao i vidim da često komentaršu ljudi. Ma ja, svi kome, znaš. Film izbacili, jebi. Ali on je rekao, hvala na pozu, brate, ono. Znaš, moraju ljudi shvatiti, ja. Da možeš ti tražiti sada, dođe frajer koji je satro po grada. Mm-hmm. Malo je drugačije. Mislim, može Phantom kao ono, znaš, volio bi vidjeti Faka i Blame-a i Zeosa, sviju bi volio vidjeti, mislim, mm-hmm. Ja, ali eto, ne rad sebe, ja znam njihove priče, oni su bili, ono, ja kad sam crtuo, oni su boje kod mene kupovali, mislim, znam mm-hmm. njihove priče većinom, ali volio rad mlađe raje, vidim da ih zanima, znaš. Mm-hmm. Ali mene, ko mene više fura neka scena koju nemam pojma da postoji, znaš. Ja sam se sjebao, mislim, Oraše, brate, znaš. Daj, Oraše, znaš, Oraše, Lukavac, Živinice, znaš, te neke stvari, ono, ima, vidiš da ima ljudi, jebiga. Ali ja ne mogu da ih vidim, ne, mislim, haj, lakše je po Instagramu, ali nemam, fakat nisam vidio. Ali vidim, naručujem sad. Ima u Doboju, ima stvarno. Ma ja, ima Banja Luka, ima Mostar, ima svugdje, mislim, kajem ti, sad Banja Luku i Mostar smo poslali neki paketa. Volio bi ono da vidim te ljude šta rade, otkad crtaju, šta. Znaš, ja znam ono te neki old schoolere, Reu Rollera, ne znam, iz Mostara. E, Rejam se javio. Jel? Tu je update, trejak, ali. Trejak. Tako da trenutno nije tu, ali kad dođe, rekao se, ja, pa onda možemo on dalje. On isto King, mislim, nešta. Znaš, volio bi te neke ono, scene koje nemam pojma šta su, kako su, znaš. Jel ovo sve ja znam. Ma, volio bi radovi mlađi da i oni sve to čuju, okej, okay. Ali mene ko mene zanima ta neka mjesta, da kažem, manja koja očigledno imaju scene svoje, jebiga. Mislim, početak u Orašu je drastično različito od početka u Tuzli, Sarajevu, znaš, i ono, da vidim na primjer i kad se to desilo. Ja, kažem ti, ja sam mislio da smo mi prvi na svijetu tu, jebude, znaš, a bilo je još frajtira, mislim, nisam ja pojma imao ni za Tuzlu, a ti iscrtao prije mene, nisam imao pojma ni za ne znam ni ja koga. Za Iliđu na kraju krajeva, na Iliđi je bilo, vratite, ja nisam već imao kontakt. Ja, mi smo ono, grad nešto, opcija i ne ide. Vi ste ufurani, ba. Ma ja, mi smo to, dobar i dvora. Nije to seljačka priča, ono, generalno ja volim ono, čitav i grad i BiH, jebi ga. I volio bi, kajem ti, da čujem te neke početke, bio mi je drago kad je Mozak došao, frajer ispričao neke priče koje ja njega znam 100 godina i super je lik i crtali smo zajedno, ali neke stvari priča, ba veze, nemam o tome kontaž. Čak i Đuđa kad neke stvari priča, ne znam o tome.
Znaš, ono, tako da uvijek kogod ti dođe ispričat će neku ono, unique priču sigurno, ali meni ko meni sad baš me zanima ta manja mjesta, to mi je suluda. Volio bi da se javi, nek napišu nešto, evo ja crtam, nek ti pošalju u mail, znaš, šta god. Uvijek smo pozivali u komentarima. Ma ja, znaš, možda je ljudima ofirno, trebam biti, ba ofirno, ništa, samo piši. Ja sam iz Oraš, ja crtam od tad, ima Fred crto od tad i tad, možda imaš neku priču koja je nama vrh. Znaš, doćemo crtat, mislim, znaš. Slažem. Dobro, hvala ti puno još jednom. Ništa, hvala ti. Hvala vama na gledanju. Posjetite Jerbu Malu i Šatro na Skenderiji. Kupite sprejeva dobrih i budite kreativni. Cheers. Pozdrav.